Ćao svima, ja sam Viktor Savić, dobrodošli u novo izdanje Mondo Instagrama. Za sve vas koji gledate na YouTube-u, da ne biste propustili sljedeću epizodu, obavezno se subscribeujte na Mondo kanal. Ovo je jedna od dražih fotografija, odmah posle beogradskog koncerta, sada u areni, posljednji koncert Bajagi instruktora koji je bio, sa Bajagom i sa njegovom suprugom Emom. Zapravo, oni su, ja sam rođen u ulici u kojoj oni i dalje žive, na Senjaku, i moji roditelji su jako dobri prijatelji sa njima, tako da ovo je na neki način, mogu slobodno da kažem, i porodična fotografija. Ovo je fotografija sa snimanja serije 5, koja se trenutno emituje na RTS-u subotom od 20h. Ja sam ovdje u nekom crvenom motorističkom modelu i sedim sa kolegom i u jednom trenutku čak i sa profesorom Dragan Petrović Pele, koji je nama bio, to jest mojoj klasi je bio asistent na prvoj godini kada smo studirali glumu na Fakultetu dramskih umjetnosti. U ovoj sceni on mi donese, ako vidite ovdje sa strane, ima puška jedna velika, on mi to donese, to je moja veza za oružje. Pre mene je ovo odelo zapravo nosio neki dečko koji je me dublirao u tim scenama jurnjave motorom i preznojio ga je potpuno, tako da smo posle neko vrijeme sušili fenom prvo to odelo da bih ja uopšte mogao da ga obučem. Famozna haljina, što kažu ljudi, zapravo uopšte nije haljina, ovo je fotografisano na Ibici i ovo je surferski, ne znam sad da mi ne zamere ljudi, ali ne znam kako se točno zove, zapravo to je peškir. Peškir koji kajteri, surferi i ostalo kada završe na vodi svoj posao, izađu i onda da se ne bi oblačili skroz, da se ne bi smrzli i prehladili, onda se to navuče, to ima proreze, tako da to je zapravo peškir koji, da, asocira na haljinu. Ovo je fotografija sa jedne od prvih proba za predstavu Šećer je sitan osim kada je kocka u teatru na Brdu. Spremali smo predstavu sa velikim gospodinom Nikolom Pekovićem, kog vidite ovdje. On nam je na neki način i uzor bio kroz i divimo mu se kako do tog trenutka, tako i kroz taj rad. Teatar na Brdu, to je bila ideja moje i Andrina. Sada već imamo dve predstave naše, dve večernje, dve dečije i gomilu predstava gostujućih, tako da to je tek krenulo negde da se zahuktava i obećavamo svašta. Ovo je također fotografija iz serije 5. Imam pištolj, da. U seriji, da, pošto sam pripadnik specijalnih antiterorističkih jedinica. A anegdota je vezana za ovu fotografiju koju kada sam okačio, Marija Karan mi je pisala privatno i rekla je kao nemoj da učiš decu, da treba da su pištolji ok. Pa sam joj ja rekao da je to sve igra, naravno, i da sam ja dečak i da volim da se igram. I da, u principu, kao što je jedan put 50 Cent rekao, ako mislite da ja treba da vaspitavam vašu decu, onda ste u ozbiljnom problemu. Često sam se pentrao po drveću kada sam bio mali i obično sam se krio po krošnjama i tako, to mi je bilo neko bekstvo i eto sad kad povežem, zapravo nije uopšte čudno što toliko volim da provodim vreme sada u šumi. Stavio sam komentar, odnosno caption, damn you paparazzi, to je fora iz Simpsonovih kada Mr. Burns se igra sa bebom u pesku, a paparazzo izađe i fotka ga. Tako da, to mislim uvek i ovdje se pojavio neki paparazzo koji uspio da me uhvati u mom skrovištu. Ćao!